Pozdrav svima, vi gledate kanal Balkan Design. Danas ćemo da pričamo malo o sajtu 99 Designs. Naime, dosta njih me je pitalo kako se uopšte učestvuje na konkursima, jer umeđu vremenu je promenjen izgled sajta i mnogi koji gledaju trenutno moj stari tutorial se pitaju kako uopšte da dođu. Tako da ću danas pričati o tome kako da se učestvuje na konkretno logo kontestu, ali ću i da usput pomenem neke izmene koje su bitne za funkcionisanje sajta i za vaš rad na sajtu. Što se tiče samog sajta, da bi došli dotle da učestvujete na nekom logo konkursu, morate da povedete računa da se pravilno registrujete, znači da vodite računa da se registrujete kao dizajner, a ne contest holder. Jer dosta njih me je pitalo kako da nema opciju da stavi dizajn. To je zato što je pogrešno registrovan kao contest holder. Kad savladate tu prepreku, kad verifikujete e-mail, sledi verifikacija naloga putem skeniranih dokumenta. Također je mnogo njih pitalo kako uopšte da reši taj problem. Problem se rešava tako što se skenira pasoš. Znači prosto lične karte oni neće da prihvate, ne znam iz kog razloga, tako da skenirajte pasoš i tako ćete da verifikujete nalog. Kad verifikujete nalog, vi možete pre nego što dođete da dotle učestvujete u kontestu, možete da eventualno promenite malo izgled svog profila, kad contest holder pogleda vaš profil da misli da vi nešto uopšte znate i da imate neku veštinu. Znači tu možete da promenite ovaj cover i da ovde promenite svoj logo. Znači malo posvetite pažnje tome. Oni koji počinju neće imati ovde ništa jer nisu učestvovali ni nekakvim kontestima, tako da neće imati ovde ništa, ali i u ovoj sekciji About biće koliko ste pobedili puta, koliko ste puta bili u finalu, koliko ste imali one-to-one projects i slično. Znači, kada taj deo završite, onda idete na učestvovanje u konkursima konačno. Kako dođete dotle? Idete na Your Work i idete na Browse Contests. Ovde dolazite do svih mogućih konkursa. Piše sve kategorije i sve industrije. Da biste učestvovali, na primjer, na logo kontestu, izaberete logo and identity, izaberete podkategoriju logo design. I ovde možete da birate po industriji, ali ja to nikad ne koristim. Uglavnom, uključim filtere da prikaže parametre koji mene interesuju, a to je garantovani konkursi, da ne radite, a da neko ukrade ideju i da ne plati nikom baš ništa. Čekirate guaranteed i možete ovde čekirate tip kontesta da bude otvoren, to je da vidite ostali dizajneri šta postane, da biste mogli da se orijentišete. Kad ste čekirali to, možete da čekirate koliko je dana ostalo do kraja konkursa, na primjer 2 do 3 dana. Sa izabranim parametrima vi krećete da odaberete u kojem ćete konkursu da učestvujete. Ja sam ranije pominjao tu neku strategiju i to se nije do sad promenilo, kako početnici treba da traže ove konkurse i kako treba, to će vidjeti na starom tutorialu, da ne bih sad ponavljao. Recimo da smo izabrali ovaj konkurs i kad smo došli do ovde, mi prvo treba da vidimo o čemu se radi i šta contest holder očekuje, to jest šta traže. Kliknemo na brief i pročitamo sve ove podatke pažljivo, vodimo računa šta se traži, vidimo otprilike kakve dizajne voli i na kraju, znači otprilike vidite tu contest deliverables, znači da traži logo u AI i EPS formatu i da traži PNG, JPG i PDF, PDF formate kao eksport. Ovo je takođe bitno. Piše da ukoliko koristimo fontove koji zahtevaju licencu, moramo da potvrdimo sa klijentima da je to u redu sa njim. Što se tiče ovog licenciranja, najbolje je da se klijentu pruži informacija kako da dođu do fonta i koja im je licenca, a ne da im vi predajete font.
Zbog toga sav tekst u logu treba da bude konvertovan u krive ili u outlines. Znači, posle briefa, znači sve te tehničke detalje koje ste videli, vi odradite dizajn. Kad ste spremni, idete, ne morate se vraćati, imate ovde opciju submit dizajn. Šta je ovde bitno? Ovde imate upute kada da bude fajl u PNG, GIF ili JPG formatu u RGB color modu. Maksimalna veličina fajla 8 MB i minimalna dimenzija 960x960 piksela, maksimalne kao što vidite tolike su. Moja neka preporuka je, ja radim, kad radim čist logo bez ikakvih mockupova, radim u 2000x2000 piksela. Kad ste odradili taj dizajn, ono što vam onako bode oči, to je ovaj neki limit. To je jedna od novina, nije baš novo, ali je novo u odnosu na stari sajt i na staru politiku sajta, a to je da ste ograničeni u broju konkursa. Klikom na limit otvarate i gledate zašto su vaši kontesti, to jest učešće u konkursima, limitirani. To je, u suštini ne postoji neki rok ili neki broj konkursa kojima treba da učestvujete da biste povećali broj konkursa kojima možete učestvovati. Glavno je to da su svi početnici limitirani, da su dizajneri koji nisu pokazali neki nivo veštine u suštini ograniči ovim i ne postoji neki rok za koji ovo ograničenje važi. Znači, ako na sajtu budu prosto videli da vi pokazujete neki kvalitet, oni će da vam ukinu ovo ograničenje. Kao što vidite, meni je isto limitirano, iako imam neki 20 i nešto pobjeda, tako da, eto, imaju oni tu svoju neku politiku i nemojte da budete iznenađeni time. Šta je bitno za ovaj limit? On se ne obnavlja bukvalno na datum, na protek tačno mesec dana, nego prosto kad prvi od ovih 13 konkursa iskoristite, to je kao jedan slot i sledeći, tek za mesec dana će taj slot za prvi konkurs biti otvoren. Znači, tako funkcioniše. Ne možete vi u roku od 15 dana da potrošite ovih 13 konkursa i onda za sledećih 15 dana da se obnove. Obnovit će se tek za mesec dana, to je onako jedan po jedan kako ste ih i koristili. Znači, to da vas iznenadi. I kad ste već sve to rešili, te tehničke detalje, dodajete fajl. Ja ću da izaberem ovde neki totalno nebitan koji nema veze sa ovim konkursom, čisto da dam primjer. Kliknete i recimo odaberete neki prvi, kliknete open i ovde možete da kropujete, da povećate kako će to da izgleda. Veoma je bitno da ovde lepo objasnite zbog čega ste napravili logo kako ste napravili, koji su vam bili povodi za baš tako nešto i naravno ovde da pročitate, da se slažete sa ovim raznim pravilima, da ste pročitali brief, da niste koristili ništa što nije vaše i čekirate da ste pročitali i razumete ove iznad uslove. Kad ste sve to rešili, kliknete submit design i onda čekate dalje ocenu i feedback. Znači, to je cela suština novog redizajniranog sajta. Za one koji su gledali moje stare tutoriale i koji se pitaju zašto je to drugačije i kako da dođu od toga. Nadam se da vam je bio koristan tutorial i ako ima nekih još nedoumica, slobodno pitajte, napravit ću koliko god treba. Vidimo se u sledećem tutorialu i pozdrav!